Blagosiljat ću Gospoda u svako doba, stalno ga hvaliti svojim ustima. Duša će mi se hvaliti Gospodom. Čuće to krotki i obradovati se. Veličajte sa mnom Gospoda, zajedno uzvisujmo ime njegovo. Tražio sam Gospoda i on me uslišio. Izbavio me od svih mojih strahova. Koji u njega gledaju, ozareni su, lice im nikad ne oblava stid. Evo, siromah zavapi i Gospod ga usliši i spase iz svih nevolja. Anđeo Gospodnji diže tabor oko onih koji se Gospoda boje i izbavlja ih. Okusite i vidite da je Gospod dobar. Blago čoveku koji se u njega uzda. Bojte se Gospoda, vi sveti njegovi, jer koji ga se boje ničim ne oskudevaju. I lavovi mogu nemati hrane i ogladneti, ali oni koji traže Gospoda ničeg dobrog nisu lišeni. Dođite, deco, saslušajte me. Učit ću vas strahu od Gospoda. Ako uživaš u životu i želiš da vidiš mnoge dane sreće, čuvaj svoj jezik od zla i svoje usne od lažljivih reči. Kloni se zla i čini dobro. Traži mir i za njim idi. Oči su Gospodnje na pravednima. Njegove uši čuju njihove vapaje. Lice je Gospodnje protiv onih koji čine zlo, da spomen na njih ukloni sa zemlje. Pravedni zavape i Gospod ih čuje, izbavlja ih iz svih nevolja. Gospod je blizu onima koji su slomljenog srca i spasava one čiji je duh skršen. Pravednika mogu snaći mnoge nevolje, ali ga Gospod iz svih njih izbavlja. Sve kosti mu čuva, nijedna od njih neće se slomiti. Zlo će pogubiti opakoga i kažnjeni će biti koji mrze pravednika. Gospod otkupljuje svoje sluge. Nema kazne za onoga ko se u njega uzda.